Vidi, Vina, mi znamo za sve tvoje prijatelje. Vina, samo treba da nam se zapuneš, da nikom ne smiješ. Znamo da si ti jedna od onih po kojem je ono ostrvo dobilo ime, Lina. Ma, Lina, samo nam se zakuni da vidi, nikom to neće... mora da ostane naša tajna, Lina. Lina, znamo za tvoje prijateljice. Ne, nego znamo za sve njene prijateljice. Ajde, dosta, imala sam dve, tri, možda četiri prijateljice, dajte, molim vas. Ljudi misle, ako voliš devojke, sad voliš sve devojke. To nije, ja sam uvek bila probirljiva. Aj, nisam imala neki izbor. Tamo u onoj selendri, stalno sam išla u crkvu. Nije mi pomoglo. U ono vreme, pa to je bilo jedino mesto da uopšte upoznaš neku devojku. Gde? U crkvi. I sve smo se molile, da se promenimo. Ne vredi, ne vredi. Šta ćemo jesti? Gde ćemo živeti? Kako si to mogao da mi uradiš? Pa ja sam ti žena! Ja sam ti dete rodila! Ja sam ti kuvala! Prava! I nikada se ni za šta nisam žalila! Pusto kuva! Do halas! Volim vam toko pa ga majku! Stopo si se! Stopo si se! Nikad ne treba da vam jedis! Do tulo, do paljova, cadura! Jeromove ruke lutaju po mom telu koje je ostalo na drugom krevetu.